Mek je za mene, nemam pojma, mislim, Mek je od prošle godine, da. Tako, mislim da kad sam gledao sam od kuće, baš live, baš sam bio u fazonu jebote, pa, znaš, kao, nikad do sada nije bilo ovako velika manifestacija, hoću da kažem, na Balkanu, nemam pojma, nekako izgledalo jako profesionalno, jako je bila prva godina, sve je bilo u minutu, sekundi, pošto sam godinama pratim MTV nagradu isto dodele, tako da svaka čast na organizaciji, baš su se ljudi potrudili da to iznesu na neki viši nivo. Stvarno mi je jako drago što sam deo Meka ove godine, tako da bar u nominacijama, to mi je dovoljno, ne mora ništa ni da dobijem, ali jako mi je drago što su, mislim, zaslužili su, očigledno. Tako da, nadam se da će i ove godine i sledeće da budu u vrhu. Ne mogu ovde sad kao da se bacam, ludilo, razumeš? Ali, jako sam ponosan na sebe i hvala ljudima koji su mene izabrali da budem deo Meka. Drago mi je da što sve više i više ljudi konta moj fazon muzike koju plasiram već godinama i da to ulazi u pore ljudima. Nadam se da ću i sledeće godine biti tako istrajan kao i ove. Tako da, nemam pojma, ponosan sam na sebe i hvala ljudima koji slušaju moju muziku. Sebi bi najviše dao priznanje za istrajnost, zato što je teško boriti se sa krokodilima u maloj bari. Mladi Kris iz Niša, mislim, on je baš underdog, još uvek mladi izvođač, ima na Deezeru svoj album, tako da nije mainstream i ništa ali jako zanimljiv i producent je i tekstopisac je i izvođač, sve je on, tako da to je jako za poštovanje i da sam hashtag, naravno bio bi co bi si ti radio traku sa 3R, naravno. Znam da kažem R. Neću da budem zvezda, tako se zove pesma od VIP-a. Mislim, to nije doživjelo neki bog znam kakav uspeh, ali za mene je bio lični uspeh zato što sam prvi put kao bio na nekom festivalu, sa 21, imao sam 21 godinu, tako da sam bio u fazonu, wow, kao stage, igračice, voditelji, publika, mada mislim bio sam anoniman, tako da kažem, ali to me možda u tom trenutku pokrenulo da radim ono što sad radim i tu sam gde sam. Očigledno da ne bih mogao da živim bez, ne znam, telefona, Wi-Fi-a i hrane. Ne znam, kao, i voda, kao, eto 4 stvari. Ljudi, ovo je Mak. Ja sam Cobi. Srećna vam 2020. godina, Mak godina, januar 27. Mak Awards, znači Mak Awards, ljudi, dođite, Stark Arena, bit će tu pored mene još mnogo, ali oni su nebitni, ja sam glavni, ja cepam karte, ja delim karte, ja radim sve, dođite samo u što većem broju, vidimo se tamo. Znači, javili su mi iz Generalštaba da sam nominovan za 200 kategorija u Maku, na Mak Awardsima, to jest, molim vas, glasite za mene da ja budem Mak kralj ove godine, eto ga. Nisam namerno, stvarno nisam namerno Mak Awards. Izvinite. Ko slagalica, brate, šta sad, brate? Imam super lepak tu, ajde, opušteno.
by Sky Music.